Конкретно за развој стошарства е потребно да се стимуланс, т.е. субвенција за млеко исплаќува свима по литру, а не на да имамо ограничење или ти квоте колку мора да преда млеко да би примио надокнаду од држава. Министерка е тоа сагледала, обетела неку помоќ и успо смо још разговарали о удруживању задругама, као што е некад било због лакшег пласмана полјопредних производа. Сви знају да су наша газдинства овде мала, нису толку велика, т.е. полјопредна газдинства немају велике површине као што имају друга газдинства што су у Шумадији, Мачви и таму Војводини, самим тим и немају доволјно производа за неки крупни пласман. Така да, лично ја сматрам, мислим да, а и тој е план и програм Социалистичке партије Србије да се изврши удруживање полјопредни граздинства у, тако речи, те задруге, због лакшег наступа на тржиште.